Nedoumice povodom toga šta je u Briselu dogovoreno trebalo bi da bude razjašnjeno na sastanku državnog vrha, a objašnjenje dobit će i Srbi sa severa Kosova. Predsednik će sačekati premijera da zajedno prođu kroz ono što je do sada postignuto u Briselu i onda kada taj, da kažem, sastanak bude okončan, oni će o sadržini obavestiti predstavnike kosovskih Srba koji će moći da pitaju sve, dakle, bit će potpuno otvoren sastanak, moći će da pitaju sve ono što ih zanima iz ovog domena i ono što su na sastanku zaključili. Srbima na Kosovu duguje se više od objašnjenja, navode u DSS-u. Poslanici te stranke tražili su da parlament prekine sednicu i na taj način se solidariše sa onima koji su na Jarinju. Stvar je države da Jarinje i Brnjak brane, tako da kažem, zubima i noktima. To je dakle, onaj konac o kome se Kosovo drži za Srbiju. Šef odbora za Kosovo Milovan Drecun kaže da se carina ne naplaćuje, koristit će se dokumenta i tablice Srbije, obezbeđen je slobodan protok novca, tako da nema razloga za proteste. Ostaje da se vidi dakle kako će se raspoređivati novac od naplaćenih dažbina, ali za sad mislim da su ispunjeni uslovi zbog kojih srpski narod na severu Kosova protestuje i da taj jedan od najtežih tehničkih dogovora može da krene sa realizacijom. Nekadašnji šef pregovaračkog tima Borislav Stefanović kaže da je ta rešenja dogovorila prethodna vlada, ali da nikada nije razgovarala o oficirima za vezu. Mislim da su građani Srbije dovoljno pismeni da mogu da vide sve sporazume koje smo mi na vreme objavili i da vide da tu nema nikakvih oficira za vezu, niti je bilo kome palo na pamet da o tome razgovara. Ovo je prvi pravi proizvod kosovske politike nove vlasti. Ne treba toga da se stide. Za sada LDP podržava ono što je dogovoreno u Briselu. Pozivam i predsednika i premijera da ovde u parlamentu Srbiji kažu istinu, a da potom zajedno sa svim odgovornim ljudima u društvu ponudimo plan koji je potreban i našoj zemlji i svima koji u ovom trenutku od Srbije zavisi. Prilika da se dobiju odgovori na neka pitanja biće i Skupštinski odbor za Kosovo, koji će sutra razgovarati o primjeni dogovorenih sporazuma, ali i o aktivnostima tužilaštva za ratne zločine u slučaju Haradinaj.